Mi malo znamo našu prošlost i to je jedan od osnovnih problema sa kojim se suočavamo danas. Dakle, ne znamo šta nam simboliše Dan državnosti, ne znamo šta se desilo na Sretenje, ne znamo kad je bio prvi srpski ustanak, ne znamo gde je podignut drugi srpski ustanak, ne znamo šta se desilo 1918. i šta slavimo kao dan primirja, odnosno kao dan pobjede iz 1918. Kad se tu stvar bude promenila, nas će shvatiti kao dostojanstvenije ljude koji su utemeljeni i u svojoj prošlosti i koji jedino tako mogu da razmišljaju o budućnosti. To je zaista moje ubeđenje. Dok imate ovu TikTok prošlost i TikTok sadašnjost, niko ne može da vas shvati kao ozbiljnog i dostojanstvenog sagovornika. Ali, kada se vratite na tu vrednost isključivo tog našeg kosovskog epskog ciklusa poezije i na tome vaspitavate decu, tad ćete postati dostojanstven građanin Srbije, ali i dostojanstven Evropljanin. Ali